Branko S. 43 utopio se prekjuče oko 15 časova u Savi u Šapcu, na onebezbeđenoj plaži. Kako se saznaje, nesrećni muškarac otišao je na reku sa svoja 3 prijatelja. Branko je plivao sa 2 prijatelja kada je iznenada potonuo. Prijatelji su obavestili policiju i odmah krenuli u potragu. Ronioci su pretražili reku i više od 3 sata su pokušavali da pronađu telo. Oko 18 časova, nedaleko od mesta nestanka, uočen je leš. Kako je objasnio izvor, u pitanju je deo reke koji nije uređen i na kome se kupaju samo iskusni plivači jer je voda brza, a mulj veliki. Telo je prebačeno na obdukciju, ali se pretpostavlja da je Branka izdalo srce prilikom kupanja. Inače, ovo je samo jedna u nizu tragedija koja se dogodila u Šapcu i okolini na reci Savi. Branko S. je 5. žrtva koju je odnela velika reka. Pre 10 dana u mestu Provo, kod Šapca, na obalu reke isplivalo je telo u fazi raspada. Početkom jula u istom mestu 2 mladića utopila su se kada se prevrnuo čamac u kome su se nalazili sa još jednim prijateljem, koji je uspeo da dopliva uz obalu, a njihova tela nađena su u toku dana nedaleko od mesta nesreće. 2 dana nakon ove tragedije dogodila se još jedna, kada se mladić Aleksandar P. 18 godina utopio na gradskoj plaži u Šapcu, gde je otišao da se raskladi sa drugovima, ali je odjednom počeo da se davi. Drugari sa kojima je bio na kupalištu odmah su pokušali da mu pomognu, ali kada su mu prišli, on je njih povukao na dno i tom prilikom im iskliznuo iz ruke, pa je tako zamalo izbegnuta trostruka tragedija.